Evo mene opet. Kao i svaki bogovetni dan idem na posao. Jedva čekam da završim ovaj fakultet, da nađem neki ljudski posao. Ne mogu više sa ovim primitivcima na poslu da se zezam. Inače, nadam se da ću u roku od 2 nedelje završiti tu školu i da ću biti u prilici da nađem neki normalan posao, a ne da razvozim pice po ceo dan. Možda jeste malo tužno da eto ja mogu da napravim neki video prilog bez da čitam saopštenje koje je neko sad napisao za mene. Ali sam u tužnoj situaciji, a možda i srećna situacija, da radim posao za koji ne treba mnogo mozga. I naši vlastodržci, boga mi, na ministarskim funkcijama rade posao za koji ne treba mozga. To kako ga oni rade, može da radi ko hoće. Stručnjaci za sve. Šta se dešava jutros? Glas razuma iz Engleske. A glas razuma kaže, gradonačelnik Londona kaže da bi Grčku trebalo pustiti da bankrotira. Valjalo bi i Grčkoj i Eurozoni. Ali za malo. Grčki bankrot bi koristio Grčkoj, zato što bi bankrot značio da ne moraju da više plaćaju obaveze koje imaju prema stranim bankama i ostalim finansijskim institucijama. To je valjda tako u kapitalizmu, rizik poslovanja. Investira se u nešto i to propadne i to je kraj priče. Problem nastaje kada poverioci kažu mi želimo da izvučemo te pare, a vi imate ostrva. U suštini oni Grčku ne mogu da nateraju da im da bilo koje ostrvo. Jedini način da se to desi je da vlast koja je u Grčkoj protivno volji i interesima grčkog naroda to uradi. Ako Grčka proglasi bankrot, ako izađe iz eurozone, u tom slučaju ništa ne sprečava Španiju, Portugaliju, koliko sutra Italiju i Irsku da urade isto što i Grčka. I do čega onda dolazimo? Do ulaska u eurozonu i u Evropski savez koji nema alternativu. Srđa Trifković je naveo reči nekog neimenovanog lika, zaboravio sam mu ime, i kaže Srbija je jedini pacov u istoriji čovečanstva koji pokušava da se ukrca u brod koji tone, umjesto da se istog broda beže glavom bez obzira. Ako Grčka bankrotira i ako Španija nastavi njihovim putem, penzioneri u Nemačkoj, Francuskoj i drugim zemljama koji su investirali u grčke, španske i druge obveznice će ipak morati da umru gladni i žedni, a oni malo srećniji će naći posao i raditi dok ne umru. Ne znam kako će da zamaskiraju to na kraju priče štampanjem para, ali štampanjem para će samo da uništi vrednost novca. Dakle, rešenje postoji, ali je tužno i bolno za one koji tvrde da kontrolišu situaciju.